U bolnicama širom zemlje leči se 2999 pacijenata. Postepen pad novo obolelih sada se jasno vidi, kaže epidemiolog Predrag Kon i dodaje da se u Beogradu svakodnevno registruje smanjenje sumnji na COVID-19. Međutim, to smanjenje ide sporije nego što bi se možda očekivalo za razliku od pražnjenja ovoj bolnice. Prema tome, virus je i dalje sa nama. Ovi brojevi su i dalje visoki i situacija je i pored jasnog poboljšanja i dalje nesigurna. Konačna odluka o polasku u školu biće doneta u utorak, kaže Kon i dodaje da je za sada poznato da će deca do 5. razreda odlaziti na nastavu, dok će se nastava za ostale đake odvijati kombinovano. Ono što treba roditelji da znaju da je da samo zdravo dete može da ide u školu, znači bit će na neki način saradnici u svemu ovome, što je i za očekivati. Biće potrebno da dete svakog jutra pre polaska u školu pogledaju, eventualno izmere temperaturu, da se ne bi to prepuštalo samim školama. To je jedna stvar. S druge strane, biće potrebno da pomognu i da razgovaraju o tome sa svojom decom. Za decu sa autizmom, koja su i dalje u izolaciji jer ustanove za njihov smeštaj ne rade, Kon kaže da još nema adekvatnog rešenja jer ne postoji saglasnost svih strana.